se mrši, nemoj da se mrši. Ako hoćeš, možeš da umiješ sve. Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Zavera. Sorabi! Sorabi! Dobrodošli u još jednu emisiju Zavera. Emisija koja se bavi kontraverznim ličnostima, kontraverznim temama koje interesuju javnost. Sa nama je večeras uvaženi profesor dr. Jovan Devetić. Dobro večer. Dakle, ovde smo večeras da promovišemo vašu novu knjigu Ko su Pokemoni i zašto su zapravo oni Srbi. Dakle, Digimon, to je stari antički naziv Mon, to je bog meseca bio. Kada se spoji zajedno sa Digi, to kada se pročita sve unazad, dobija se Srbistan, stara antička postojbina Srba. Evo, sve piše u knjizi, sve je kratko, sve je jasno. Dakle, vi u vašoj knjizi govorite o tome da su Pokemoni u stvari poreklom Srbi, ali kako to zapravo kada svi znamo da Pokemoni ne postoje? Šta? A šta sam ja, pizdati materina? Šta sam ja? Šta? Vi. Dakle, Pokemoni to je jedan crtani... Crtani! Ti si crtani! Šta je crtani? Gde si mali zeko, šefe, koji ti je vrag? Pa hoće Elmer da uhvati zeca, pa da ga peče, da mu da šargarepu. Ma jeste, pa puši kurac! Dakle, antički grad Sorab, on se nalazi u današnjem Kuvajtu. Ku, to je stari naziv za srebro. Znači, dodate starogrčki srebro i Sorab, to je prapostojbina Srba. Tu su gospodari Inke. Dobro, gospodine Devetiću, sada idemo malo van oblasti vaše knjige. Da li možemo ipak večeras da se usredsredimo na vašu... Da li možemo da se usredsredimo na vašu? Da li možemo da se usredsredimo na vašu knjigu večeras? Da li možemo da se usredsredimo na vašu knjigu večeras? Dobro, čoveče, što si došao, bre? Kaži nešto što ima smisla. Što ste ovo što dolazili? Dakle, mladiću, ja ne znam ko ste vi, koliko ste stari, da li imate devojku. Naprimer, moj broj je 064 32 33 118. Ali da se vratimo na temu. Dakle, imate dinosauruse. Dinosaurusi. To su preci današnjih Rusa, jel te? Znači prvi. Onda imate Dino. Dina, to je deo Dinarskih planina. Dinarske planine. To je to, ponovo se pominje Kuvajt. Kuvajt, pa tamo Rusa i dalje ima. Dakle, sve se vrti u krug. Srbi koji su se selili. Prvi Srbi, dakle, amebe. I onda kasnije otišlo se do Libije, imate taj deo današnje Mesopotamije, nema tu greške. Dakle, vaša knjiga je veoma popularna. Da li je tome doprinelo to što je danas ljudima potreban smeh, što je takva ekonomska sila? Marširala kralja Petra Garda! Ćutite! Koje ne želi nikog da ubijem! Ko je Napoleon Bonaparte? Srbin? Ko je još Srbin? Svi su Srbi, tako je, svi su... Dobar sam, momak, dobar sam, bez brige. Dakle, 1945. ustanovljen maršalat, jel jeste, zna se. Znači, to su bili današnji Alpi, ali tada su se zvali Lepini. Od reči lep i reči ini, normalno iskra. I sada oni su tu mene osporavali, pitali kako je to moguće. Ja imam dokaze da su u toj šumi 3 naroda bili 3 Srbi. Znači, koji je to dokaz? Dokaz je kamen u staroj Grčkoj, koji je ispisan na ćirilici. Kako se taj kamen zove? Dado Topić. Znači, Dado Topić, to je starogrčki bog mora i kopna. On je pre 7 vekova pre rođenja Hrista živeo. Pa kako je to moguće? I kako sad to osporiti? Kako? Ajde, pitam vas. Gospodine, jeste vi komičar? Komičar? Mislite od reči ko i mičar? Dakle, to se zna da je stara srpska reč. To je Michigan. To je bila prestonica stare Srbije u Americi. Znate, njih nije napravio George, pa normalno da nije George, nego George. George je ubio, šta je tamo po Americi. Kao znate onaj film sa Richard Gerom. Ne znam da li ste gledali, kao on nosi vodu onoj ženi, pa mu ona da, pa oni spavaju zajedno. Ja taj film nisam gledao uopšte. Ja ne mogu više ovako da radim. Stari Milojko Lešjanin. Znači, zna se, on je bio pravi Srbin, ali nemojte se zavarati. On nije bio Lešjanin, nego Stršljen. On je bio jedan od belih, prezivao se Stršljen. Ali, znate, on je bio Turčin, grof, Gromatov. Znate, oni su se potkazali u bici kod Erdelja. I Dado Topić. Kakav Dado Topić?
Jel to sve što ste imali da kažete? Ma jebe vam mater! Što ste me zvali uopšte, ili su vas unajmili Beograđani, a? Jel vas poslao možda Markiz od Karabasa, pa on ne zna da sam ja njegovu majku Teodoru Isak izvlačio iz ruševina u Egiptu, gde su srpski stari grobovi stajali, pa ona nije ni bila živa, pa kako sam onda mogu da je silujem? Ajde kažite mi! Režija, odjavna špica, idemo. Slušaj momak, da ti kažem jednu stvar. Kao prvo, ja je nisam silovao. I kao drugo, ja sam morao da je silujem. I znaš šta? Jesam, silovao sam je. Ajde da... Neću da idem bre, idi ti u Jerusalim bre, pusti mene. Pogledaj šta piše ispod stihova Vase Ladačkog. Srbi, Sorabi, Srbona. Tonac. Dođi ovamo, Tonac. Zovem se Petrović Dragan, ne mogu da izađem izvan kamere, mora i da budem iza... A si čitao ti knjigu, momak? Jesam gospodaru Deretiću, prvosvešteni matičaru, moj gospodnji puta, sveopšta istino. Čitam sve vaše knjige, ja shvatam, ja razumem, ja shvatam sve. Onda puštaj muziku iz Digimona. Ali knjiga o Pokemonima. Ma svi su oni Srbi, puštaj! Smejem se grohotom, ne možete mi ništa, niste mi ni do kolena. Jel sam ja ovo okasnio ili sam poranio? Sorabi, Srbi iz Mesopotamije. Nije iz Mesopotamije, nego Mezopotamija, sa Z. Sve ću vam, ja sa sobom uvijek nosim jednu čašu. Digao pičku mater. Nemoj da se mrši, nemoj da se mrši. Ako hoćeš, možeš da uzmeš sve.